Jedan aplauz ovde za lepog Miću. Čovek koji je postao više od... Kako ovo sad da... Kako da, da ovo... Magister reality show. Magister reality show, heroj. Marvelovac. Marvelovac. Ivana, kako je ovo glumački mogli da piše? Šta mi radiš? Heroj Marvelovac, totalno. Jebaš te, Majk, morat ću ostati još 5000 za najmeti. Ima Mića vizir, valjda ćemo ga dobro čuti. Mićo, da li si svestan... Ja sam prvi put obukao u životu i daj Bože zadnje ovome, neću. Da, Mićo, da li si svestan da su tvoje reakcije i neke situacije iz zadruge postale viralne, potpuno žive na društvenim mrežama? Kao Karote Bruno. Ne, još jedno. Mićo. Ne tebe. Ne, znam, okej, nego generalno. Mićo, ali... Pa ne znam, mi smo tamo malo... Mi smo tamo izolovani tako da nema predstavlja što je dešao spodnje smjesto. Da li narod... Pušite forinu, nešto, to se spontano, to dolazi spontano sve, tako da... Pa naravno. Mi nema predstavlja šta je in, šta je out, šta je okej, šta nije, tako da... Sad ćemo te malo update-ovati. Šta ste o kažete? Ali ne, kako bi glumili ono u snu, kako bi Miće rekao za tvoju emisiju? Kako? Ogine, jesi ti Srbin? Jesi li? Dobra ti emisija, Ogine. Čekaj, Mićo. Smeš, imaš mogu. Jesi ti svestan da si ti u snu psovao? Kažu da sam pjevao u snu. Da, pevao, psovao, svađao si se s nekim. U vojsku sam postrojavao. Tako je, tako je. To si sve u snu radio. Da. Ajde, ovako, ja ću se zahvaliti sad stranici Negujmo Srpski, pre svega. I ovo su neke od klipova i fotke koje su oni poslali, pa da zajedno možemo da prokomentarišemo. Da, da vidimo, šta se dešava. Znam sve na pamet. Ja da ovo dobro držim, držim. Pojačajte se. Mnogo pojačajte. Čani? Jebe, majko. Znam da se ljudima smučaju da gledaju jednu timstvo. Zašto mora svi da budu odrazi da pobedi? Ali smatram da... Ali ove ćeš budje da zapade, bebi. Ne. Lati, mutanti, ninja kornjače. Glavni grad Slovenije. Slovenija, čekaj samo sekund. Slovenija, to je... Madrid. Bravo. Nije Slovenija. Glavni grad Ukrajine. Kija. Sloba, Luna. Na koje se narode dijeli Evropa? Na Ro? Romeo. Ne, ne. Koji su narodi Heleni? Romunci. Koji su ovo slovenski narodi? Če? Češani. Jao, majka, ajde još malo, molim vas. Znači, ovo može beskonačno. Mićo, znači... Sta. To je najjače. Kako je moguće? Dajte, imamo još, ne znaš šta imamo, toliko je toga i ja moram da ti... Karote Bruno! Karote Bruno! Karote Bruno! Karote Bruno! Karote Bruno! Caro te Bruno, Bruno te caro, Bruno te caro, Bruno, jebo te Bruno, jebo te Bruno, caro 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 te Bruno. Caro te Bruno, caro te Bruno, Bruno te caro, Bruno te caro. Good morning, welcome to the Transnational Hotel. What can I do for you? E, ljudi, imamo gosta na ovog. Dureće svima. O, mamuci! Evo ovako, karote Bruno znači brown šargarepa, je li tako? Smeđa šargarepa. Da, karote. Si to ti pevao? Da, pa... O smeđa šargarepa. Ja spijam samo o šargarepama. O šargarepa. Evo, ovo je poklon za tebe. Znači, karote Bruno, mislim da će ti ovo apsolutno dozvoliti da uneseš. Da. Mislim da imaš još jednu. Crnu. Kako je došlo do ovako lepe numere? Otvorimo cvijet. Ja sam ušao u neku svađu i raspravu sa Franom, koji je tad bio popio. Zapravo, on je htio da odruga... Htio je da odruga nekog... namješta nekog, nema pojma što. Ja sam rekao, nemoj to da radiš, jako ružno da radiš. Ja sam rekao, pričekaj da... se ljudi otrijezne, da dođu sve pa onda, ako misliš da treba nešto kažeš, kaži. Ja sam dobio ovu drugu, živeće ovaj narod. Hoću ja to, majte. Ne, može, ovo je za mene. Ovo je za mene. Ovo je, ti, karote Bruno, znaš ti, samo ti kažem jednu stvar, Mićo.
Smeđaš ga lepo. Posle tog ludila, Karote Bruno, evo i brenda koji si napravio, znaš da su napravili koktel koji se zove Karote Bruno. Ja mislim da imam fotografiju koktela Karote Bruno. Ne ozbilj, IT sektor, molim vas, da li možemo da vidimo fotografiju? Kad izađem, otvorimo kafić Karote Bruno. Karote Bruno, znači smeđaš ga lepo. I da budu gosti samo ovo Franović. Samo da im, je li imamo tu fotografiju? Ne, kako je moguće? Kako nema? Sada ću pokazati ovdje. Pa ja sam je prosledio bre u grupu. Šta se dešava ovo? Sad ćeš da vidiš, znači neko je napravio... Ljudi, mene su slikali i kače me tamo, ja nema predstave tamo, ne znam šta se radi. Zato ti pričam da je to... Ja sam iskorišten ovdje. Veruj mi, Miću, da je to. Ja sam iskorišten ovdje, mene samo slika i onda stavlja to na mreža, tako ja s tim veze nemam. Evo ga. Šta je to gnjene? Koktel koji se zove Karote Bruno. Bravo, majsto. Sa šargarepom i da. Znači, ovo sve postoji, Miće, tako da ti si... Pa mogu ja doći do kakve love tu? Možeš. Možeš, kralje, čim izađeš, možeš da... Da se obrati moj advokat u kancelariji. I molim vas, imamo jedan video s početka. Koju nemam. Pošto je u toku vakcinacija i kolega moj Filip Čukanović sa konkurentske televizije se vakcinisao. I ja ću zamoliti taj video da se vidi. Šta mu se desilo posle vakcinacije? Da vidimo šta je. Samo da vidim da li možemo brzo da reagujemo. Ako to reže, može premotat, pošto je toliko... Od kada si ti primio vakcinu? Da li se nešto promenilo? Dođe, vama pa se misli, zato što ga ovog kurca. Ko se piše, misli, zato što ga kurca. Mesto. Jeba što je majko, šta bi me radio? Ajde, molim vas još jednom pusti. Ajde, molim, spustite ovo još jednom. Ovo je... Pa šta je ovo sunce? Pa sunce ti, Miće, ti znaš da ja bi ja ovo gledam non stop. Ja isto. Ovaj video i video kad su navodno iskopali mumiju. Da li se nešto promenilo? Dođe, vama pa se misli, zato što ga ovog kurca. Ko se piše, misli, zato što ga ovog kurca. Mesto. Mićo, imam još jednu stvar. Znači... Daj mumiju, molim. Ne znam da li imam mumiju ovdje sad. To je najbolji klip koji je to složio. Ne znam, stvarno sve čestitke. Nijemo, šta je sve? I imaš ovaj, i tvoj nemušti jezik, to samo moram isto da upotrebi. To ne znam da li glumice mogu da podrže. Kad zaverglaš u razeru, ne možeš se pogoditi šta. Ima i bila neka nagrada igra da neko pogodi šta si ti rekao. Da li imamo i taj video? Ja sam i taj video prosledio. Ima tu nešto kad... Nema. Pa ekstra. Kako nema? Nema veze. Kad izađeš iz priče, mislim, pustit ću ti. A šta ti psuješ? Znaš ti šta pričaš? Znaš kad čuješ? Ili ti možeš sebe da prevedeš? Pa to dolazi... Evo, ovo je mumija fotka. Ali nije ovo... Nemamo tonski. Vi se sa mnom ozbilj zajebati. A uz... Ali ti sviđa, majke, ovo je... Ne, nije ovo. Ovo je prerasto si zezanje. Ovo je već postalo... Heroj. Znači, ja sam... Ramzes Tutpes, koji sam ja? Ramzes. A u šta je ovo? Ne, kao šta žene žele, a pogledaj šta u stvari žele. Žene žele Karu, što šta žene žele. Pa to si ti, šta žene žele, pusti ti to. O, spazi, prave se mimovi. Tata, ajde da vidimo vetrenjače, znaš? Da, ima i vetrenjače kad vežbaš, da. Ovako kad radiš. Evo Karate Bruno. Pa kad je dao Bruno Fernandez 2-3, onda je to... Ne, nisi, pazi, sataš i ti da je to nemoguće šta se dešava napravo. Šta je ovo? Vidim ovog gledanog dže... Ekonomski tigar. Pritajni zmaj. Ne, Mićo, ti nemaš svest da se ovo sve dešava. Vidim repeča, molim te. Ne, ali tvoj styling, tvoja forma, tvoje vežbanje i jezik, to je napolje apsolutno. A da kažem vam, da li je moguće da oni balac od 20 godina spavaju kakve metle, oni makne mogu? Kao svinje su raspano. Jel da? Samo makarone, pirina živi. Svani sebe nisi, ja...